Za početak bih hteo da te pitam, obzirom da živimo u ovakvom svetu, da li možemo da govorimo o tome, dakle, da se te agende koje mi često nazivamo teorijama zavere, zapravo na neki način ubacuju, dakle, da se i zakonski podstiču i zakonski usvajaju i na kraju postaju izvršna naređenja koje propisuje ni manje ni više nego jedna od organizacija koja bi trebalo da čuva čovečanstvo, a to su Ujedinjene nacije. Pa sve što se dešava vezano za čovečanstvo, da kažem, je u stvari jedna igra. Jedna velika igra namenjena je u principu nama. Smatram da se sve to dešava upravo zato da bi se ljudi budili, i smatram da naši kontrolori vrlo pažljivo prate odvijanje igre, zato što kroz vekove smo videli da se uvek koriste uvek isti mehanizmi kako da kontrolišu populaciju, kako da ubacuju te igre, a to je zavadi pa vladaj. Tako da i dan danas imamo ljude koji se recimo, koji prate političare i onda se međusobno svađaju oko njih, na primer, to je recimo jedna igra. Recimo, meni ta igra nikad nije bila interesantna, nikad nisam ušla u tu igru. Druge igre su recimo vezane za sport, gde ljudi takođe su podeljeni ko za koga navija i onda tu opet imamo te neke svađe oko toga ko je bolji i slično. Onda imamo recimo trenutno vezano za dešavanja, gde smo isto podeljeni, očigledno, u razmišljanjima šta se dešava ili ne. Ujedinjene nacije, sve te druge organizacije koje su u stvari namenjene da prate globalna dešavanja. Dakle, ne na lokalnom nivou ili jednoj državi šta se dešava, već šta se dešava globalno. A naravno, razlog zašto su i napravljene je upravo zato da bi nas uvodili u taj novi svetski poredak, koji se očigledno sve više približava, s obzirom da oni više ni ne kriju. Dakle, to više nije teorija zavere, to je sad definitivno nešto što možemo slobodno da kažemo da se ka tome ide. Sve želi da se napravi na globalnom nivou, da se sve poveže. I samo je pitanje, u stvari, s obzirom da smo podeljeni po državama, podeljeni smo po nacijama, samo je pitanje u kojoj zemlji će narod koji živi u toj zemlji, to stanovništvo, kako će reagovati i koliko brzo će moći da se neko uvede u tako nešto. S obzirom ako gledamo recimo prethodne ratove koje smo imali, Prvi svetski rat, Drugi svetski rat, možemo slobodno da kažemo da smo imali iskustva gde se videlo da svaka država drugačije reaguje na dešavanja koje su namenjena globalno, eto tako da kažem. Ja sada, pošto živim u Australiji, mogu da poredim dešavanja ovde i dešavanja recimo u Srbiji, gde sam živela pre. I moram da kažem da u smislu buđenja, smatram da se i tamo i ovde određeni broj ljudi budi, međutim i dalje većina je uspavana, i dalje većina slepo veruje medijima i uopšte ne preispituje sve što se govori i sve što se radi i sve prihvata kao nešto što je pozitivno. Mislim, možemo slobodno da pogledamo Drugi svetski rat, imali smo isto tako u nacističkoj Nemačkoj, gde su ljudi prihvatili ono što su vlasti govorile i ono što su mediji govorili, i posle toga jedino što možemo da kažemo je da u stvari treba da prođe očigledno minimum 3-4 godine da bi se razotkrila prevara i da bi se većina onda i probudila. E sada mi smo ovde očigledno tek u drugoj godini i plan je, dakle, do 2025. da se razreši nešto, međutim, duži plan je do 2030. a to je ono što nam pripremaju za našu decu. A šta nam pripremaju? Znači, do 2030. godine, naravno, govoreći u terminima koji su društveno prihvatljivi, obzirom da znamo šta nam se dešava ukoliko stvari nazovemo pravim imenom, ali eto, došli smo do toga da vežbamo
poznavanje jezika i da eufemizmima moramo da nadomešćujemo ono što bi se nekada direktnije moglo reći. Pa ja uvijek kažem ljudima da malo gledaju neke filmove koji nam u stvari govore o tome šta je planirano. Znači, snimljene su i serije i filmovi vezano za transhumanizam pre svega, vezano za plan da jednostavno ne postoje više porodice. Mi smo svesni da porodice u ovom veku i porodice u prethodnom veku su potpuno različite. To se sve menja, nameću se neke nove stvari koje u principu potpuno rasturaju ono što smo navikli, jel te, od ranije, a to je da porodica treba da bude centar svega. A sada se radi na tome da se porodica rasturi i da se sva moć u stvari i odlučivanje za naše živote da u ruke državama, odnosno našim državnim činovnicima, mada njih ljudi vole da zovu vlast, a zaboravljaju da oni u stvari rade za nas. Mislim, nisu nikakva vlast u tom smislu. Ljudi zaboravljaju da u stvari mi treba da se pitamo da li smo zadovoljni sa njihovim radom ili ne, ali nažalost većina i dalje živi u tom nekom pogrešnom sagledavanju činjenica očiglednih, a to je da se iz budžeta plaćaju naši državni činovnici koji treba da rade za nas, jel tako? Oni žele da do 2030. se preuzme sva kontrola nad budućim naraštajima. Kako da kažem, dakle oni definitivno žele da porodice više ne postoje, dakle da se deca prave iz epruveta, da ljudi ne mogu više da prave decu. Mi smo svesni da neplodnost je nešto što je u zamahu i sve je toga više i više, a ljudi uopšte nisu svesni zašto je to zbog čega je to tako, a trebali bi da se preispitaju šta se to dešava, pa je došlo do toga, jel? Ako se deca pravo je prevetama, znači nemaju mamu i tatu, i onda ih država podiže, to je kao kad recimo u sirotištima, dakle, eto, znači, mislim, da li želimo takvu budućnost? E sad, to jeste plan. Mi koji smo stariji, nama ti planovi apsolutno ne mogu nama da ih nametnu, jel tako? Međutim, ako uspeju dovoljno da ispiraju mozak budućim generacijama, ovim mlađim, a to su sad te nove generacije, koje će možda biti punoletne do 2030. E, onda njih mogu da ubace u tu igru. Ali to znači da nove generacije uopšte neće znati šta je pravi život, odnosno život koji smo mi nekada vodili u prošlom veku, kada smo mi odrastali. Dakle, neće moći to da dožive ako nema porodica, ako nema tog druženja, ako sve bude virtuelno, ako sve bude, kako da kažem, kao u filmovima naučne fantastike. Mislim, ali ta naučna fantastika, ne znam koliko su ljudi svesni, ali sve je bliža, sve je bliža da se obistini, dakle da se to zaista pretvori u stvarnost. I to jeste njihova igra, oni jeste tu da oni nameštaju taj matriks nama, da mi to prihvatimo. Međutim, kao i obično, ja smatram da uvek možda će neki deo čovečanstva pristati na tako nešto, na te pametne gradove, i na takav život i mislim, u stvari mislim, ne znam kakav je to život, ali ostaće porodice definitivno one, kao što i dan danas imamo razna plemena koja uopšte ne žele našu civilizaciju, jer smatraju da to uopšte nije civilizacija i realno gledajući stvarno, mislim, ako neko uništava prirodu, to je civilizacija, a ti ljudi koji žive u skladu s prirodom, kao i životinje, oni ne uništavaju prirodu oko sebe. I tako da će uvek biti deo populacije koja će se vratiti prirodi, vratit će se na onako originalno zamišljenom životu kako treba da živimo. Sama priroda transhumanizma jeste zapravo pretvaranje čoveka u nešto drugo, u neku vrstu mašine, robota, svakako jedno gubljenje onog našeg prirodnog koje imamo, pa i duhovnog. Kako gledaš na to? Dakle, da li ova priča vezana za faktički proizvodnju ljudi zapravo dovodi do toga da će ljudi ne samo biti i ti ljudi koji budu proizvedeni, da neće biti isti kao mi
u biološkom smislu, nego da neće biti uopšte isti kao mi, u smislu da će možda imati neke, da kažemo, ugrađene delove tela koji će im pomagati, navodno, da se lakše snalaze, a koji mogu da im, koji mogu u potpunosti da ih promene kao biće. Dakle, da će biti kao neka vrsta Terminatora. Da, pa ja mislim da takvi filmovi se s razlogom i prave, čisto da se pokaže ljudima i da se vidi koliko ljudi bi želelo tako nešto da iskusi. Jer jeste to nama naučna fantastika, a neki ljudi mogu stvarno da zamišljaju da žele da budu ko Superman ili, ne znam, Spider-Man ili Terminator ili slično. Ali ako se deca podižu bez roditelja, mi već znamo šta doživljavaju deca koja rastu bez roditelja. Mislim, meni je to jako tužna tema, zato što kad god sam gledala neke filmove ili sam pratila neke dokumentarce vezano za decu koja nemaju roditelje, koja su prepuštena sistemu da ih podiže, to je zaista, kako da kažem, nešto potpuno neljudsko. Dakle, to je to ono kao mašina, eto tako da kažem. I mi znamo da deca od rođenja kreću da kopiraju svoje roditelje i da preuzimaju, kako da kažem, programe od njih u smislu emocija, shvatanja života, mnogih stvari. Dakle, mi smo prvi, roditelji su ti prvi koji programiraju svoju decu kako da gledaju na ovaj svet fizički u kojem živimo i kako da osjećaju, kako da se odnose prema ljudima. Dakle, ako toga nema, ja ne znam kakav će to biti, kako da kažem, na kom nivou će to biti. Znači, tu se ljudi degradiraju u smislu, mi znamo da životinje, sisari pre svega, oni imaju isto emocije prema svojim bebama, prema međusobno, mislim, isto imaju prirodno ta osjećanja, tu ljubav koju mi treba da nosimo u sebi. Ali ako neko odrasta bez toga, kao što recimo neke životinje ako odrastaju u zoološkim vrtovima, mislim, to je isto sve jako tužno. Meni to apsolutno, dakle, ne moramo mi da doživimo to što su oni planirali, mi to već sada imamo u stvari prisutno.